Taši taši. Taši moja, pa moja, nosi deda Šeboja, na Šeboju šara, to je Bubamara. Bubamara lepeta, ne boji se deteta, na ruku mu sleta, sa Šeboja cveta. Taši bela debela, sva su deca vesela, doneo im čika iz šume lešnika. Jela bi i ljuba, ali nema zuba, zato joj je seka uzvarila mleka. Taši taši tanana sa dedina tavana. Deda nosi Ševu, da vidi Milevu, i Ševa Milevu, i Mileva Ševu. Jovan Jovanović Zmaj. Dete i leptir. Leptiriću, šarenčiću, hodi k meni, amo. Evo imam lepu ružu, omiriši samo. Ja bih došao, al se bojim kakve igle klete. Stisnućeš me, probošćeš me, ponda s Bogom svete. Neću lepko, života mi moga. Samo hoću da izbrojim koliko imaš noga. E, pa to ti mogu kazat, i izdalje malko. Leptir ima 6 nožica, a sad s Bogom, Ranko. Leptiriću, šarenčiću, hodi k meni, amo. Evo imam lepu ružu, pomiriši samo. Evo imam lepu ružu, pomiriši samo. Ja bih došao, al se bojim, kakve igle klete. Stisnućeš me, probošćeš me, ponda s Bogom svete. Stisnućeš me, probošćeš me, ponda s Bogom svete. Kupanje. Ala mi je to divota kad se ko okupa. Što se ne bi kupali, voda nije skupa. Moramo se kupati, prljavštinu stresti, nečistoća privlači rđu i bolesti. Zato je majka spremila vodu, ali mlaku, zato je okupala svoga malog laku. A sad veli, cicu mi puštati ne smete, jer će mislit da je sir, poješće mi dete. Kucovu je slobodno, nek se zaigrava, on će laku čuvati kad legne da spava. A stariji Andreja, on se većem svuko, što ga već ne kupaju, čisto bi se tuko. Čekaj, Andreja, dok obrišu laku, ti ćeš onda dobiti drugu vodu mlaku. Laka će se u kolevci topiti u slasti, a što bude snevao, neće nikom kasti.
Zeka, zeka iz jendeka. Skoči zeka iz jendeka, pa po snegu lako prti. Za njim skoči drugi i treći, a za trećim i četvrti. Po ćilimu belom skaču, jedan drugom na krkaču. Premetnu se preko njuške, valjaju se po leđuške. Gurkaju se u tom trku, ćuškaju se u tom kuku, kojih gleda ne mož znati, igraju li se ili se tuku. Gledao ih lovac stari, pucati mu beše žao, uze listak knjige bele, pa je zeke nacrtao. Zeka, zeka iz jendeka, danas ke si srećan bio, danas ti je dece radi stari lovac oprostio. Pesma o Maksimu. Kad je Maksim čuo stado, premišljao je uvek rado o pričama starih baka, o četama vilenjaka. Bilo podne tiho, nemo, Maksim seo, pa zadremo. Na jedan put, nuto čuda, skoči neki starac z duda. Na starcu je bilo džube od šalim se svetle čoje, seda brada do kolena od varam te bele boje. I moj krila ko u raka, a rogove ko u miša, oko pasa crven pojas od zelena ne vidiša. U ruci mu zlatan kovčeg, tvrdo zlato, sve se giba. On Maksimu poče zborit tako glasno kao riba. Oj, Maksime, čedo moje, il unuče, šta li si mi? Preni skokom, skoči okom, pa kovčežić ovaj primi. U kovčegu laždi paždi, amulet je bilbiliti. Ko pročitaš taj u njemu, doveka će srećan biti. Maksim prima, starac daje, uzdišući i hahaj, ko mi i sad još veruje, neka čita pesmi kraj. Kad otvori Maksim kovčeg od miline, sav pretrnu, jer tu nađe harticu tako belu, čisto crnu. Kartija je bila mala, jedva veća od tri hvata, na hartiji behu slova od mokroga, suvog zlata. E sad, samo nek pročita, pa je srećan, ali jao. Još jedan put, dva put jao, Maksim nije čitat znao. Ja bih sada mogao svršiti ovu pesmu šalozbiljnu, jer je pesma stigla metu, onu metu kuda ciljnu. Ali još vidim onog starca gde se ceri iza luga. Kogod danas čitat ne zna, tom se svaki đavo ruga. Zimska pesma. Zima, zima, e pa šta je, ak je zima, nije lav. Zima, zima, pa neka je, ne boji se ko je zdrav. Hajd napolje, momak, ko je, tamo veje krupan sneg, više no onde navejo je čitav bedem, čitav breg. A šta može zima meni, šta mi može, šta mi sme, nek mi nosić pocrveni, eto to je sve. Seka zorko, nemoj stati, tvoj nek bude prvi red, sad ćemo se zagrejati, čučni samo na taj led. Gle sad, žive železnice, to je trka, to je let, zbogom ptice, krilatice, naš je sada ceo svet. Iz nosa nam para liže, hajdu goste ko je zvan, a campa nas jedva stiže, tika taka, a iz Liban.
mrak. Mislio bi čovjek kad pogleda mrak da je strašno moćan, da je silno jak. To bi bilo naopako, al na sreću nije tako. Svećicu zažeži, a mrak taki beži. Hvala. Evo, draga dečice, voća svakojaka. Grožđa crna, grožđa bela, jabuka, krušaka. Ove lepe darove jesen nam je dala. Draga naša jeseni, velika ti hvala. To je samo na slici, pa nam mira ne da. Ono voće, pravo voće, još lepše izgleda. Ove lepe darove jesen nam je dala. Draga naša jeseni, velika ti hvala. Setimo se proleća, njihovih cvetova što nam cveće obećalo, evo tih darova. Ove lepe darove jesen nam je dala. Draga naša jeseni, velika ti hvala. Sad imamo do volje voća svakojaka. Grožđa crna, grožđa bela, jabuka, krušaka. Ove lepe darove jesen nam je dala. Draga naša jeseni, velika ti hvala. Materina maza. Ima dete u selu, ime mu je Laza, al ga zovu drugčije materina maza. Kad sva deca ustanu, on i onda spava. Kad mu kažu ustani, njega boli gava. Kad ustane, ne ume da se sam obuče, ne sme da se umije, ište vode vruće. Kad ga žulji cipela, on cipelu tuče, tad ga ruka zaboli, pa onda jauče. Kad mu dadu jabuku, on bi hteo šljiva, kad mu pruže pogaču, onda bi koljiva. Kad se malo ogrebe, plače i zapeva, jao, jao, pomagaj, iziće mi ceva. Kad je suvo, zamesi blata pa se kalja, kad ga mati pokara, legne pa se valja. Kad mu usput tarane, on bi jeo riba, kad se riba najede, tad ga boli tiba, pa zato ga ne zovu po imenu Laza, već em jadno, žalosno, materina maza. Pčela i cvet. Razvio se pehar, mirisava cveta, a ka njemu pčela vesela doleta. Tu je slatki prašak brala zadugo, takanda su stvoreni jedno za drugo. Mali brata. Dočepo se mali brata očevoga sata, a sat je od zlata, pa ima i vrata, ala je to lepo. A na uvo kad ga metne, tad se čuje neka zveka, sat govori tika taka. Brata misli hoće mleka, ala je to mudro. Zalio ga slatkim mlekom nekoliko puti, brata misli sat se najo, pa sad zato ćuti. Al se razumemo, sad su puni oba dvoje, i satić i brata. Oba dvoje sada ćute, a kad dođe tata, al će biti gužve. Alaj lep ovaj svet, onde potok, ovde cvet. Tamo njiva, ovde sad, eno sunce, evo hlad. Tamo Dunav, zlata pun, onde trava, ovde džbun. Slavu i pesmom ljulja lug, ja ga slušam i moj drug. Kad bi jelen imao krila,
to bi brza ptica bila. Kad bi lutka znala šiti, mogla bi mi švalja biti. Kad bi lebac padao s neba, svak bi imao koliko treba. Kad bi mlekom tekla Sava, sir bi bio zabadava. Kad bi uvek bio maj, pećima bi bio kraj. Kad bi Dunav bio vreo, svak bi riblje čorbe jeo. Kad bi, al što ne mož biti, o tom nemoj govoriti. Pera kao doktor. Gospodine doktore, zvala sam vas, amo, lutka mi je bolesna, gledajte je samo. Pipnite joj obraze, pipnite joj čelo, meni se bar čini, užasno je vrelo. Doktor sedi ukočen, sa ozbiljnim mirom, pipa bilo lutkino, pa drma šeširom. Influenca velika, al umreti neće. Nemojte je ljubiti da na vas ne pređe. Lek ću joj propisati prašak svakog sata, uz to nek je protrlja vaša baba Nata. Limunadu pravite u velikim čašama, ako joj se ne pije, vi popijte sama. O mišu. Reduša je nešto vrlo ljuta, bežite joj s puta. Viče praska, psuje kara i ovako progovara. Eto viš, taj prokleti miš. Evo opet nove štete, glete, glete. Ta to je strahota od tog malog skota. Gde oseti malo jela, hladna vrela, taki skoči da s osmoči. Pečenice zaštipkuje, kobasice desetkuje. Pa koliko je mali zaklopce strovali, progrize mi vreće, pojede mi sveće, po ormaru šeta, brava mu ne smeta, na kačici rupu stvori, a nikad se ne umori. Al počekaj malo, sad mi i na um palo, ne bojiš se vike, ne bojiš se psovke, a da vidim hoćeš li se bojat mišolovke. Ko na laki krili, do dućana zađe, pa za časak tili mišolovku nađe. Trči kući bez obzira, u nju tura parče sira. Pa se smeje vraško i spravi. Usred sobe na zemlju je stavi i vrata zabravi. Al evo ti miše da siro miriše, već mu čudno zazubica raste, brci mu se smeše, sad će da omaste. Uši ćuli, kuša sreću, pa premišlja, hoću, neću, hoću, neću, hoću. To je bilo noću. Svaka duša spava, sad je zgoda prava. Pa se zguri, pa zažmuri, glavu turi, da projuri kroz te žice nesrećnice, a kad stiže siru bliže, od miline sav se topi, a klopka se sklopi. I jao, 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 sada sam propao. Pođe desno, nema kuda. Pođe levo, žicaj svuda. Levo, desno, svud je žica, svud je žica, nesrećnica. Tu je plako, tu je ciko, al mu pomoć ne da niko. A kad jutro svanu, otvori se soba i Reduša na belome danu vide svoga roba. Pa mu veli, a gle mio, gde si se ti skrio? A da nisi tako lakom bio, još ne bi dolio. Stara baka. Godine su mnoge, a leđa nejaka, godine su teške, zgurila se baka. Ali ipak voli i pesmu i šalu, uvek ima priču za dečicu malu. Kad je deca sretnu, u ruku je ljube, a ona se smeši, hvala ti golube. Pa se onda smeste ispod brsne zove, pa poteku priče sve nove i nove. Zamiriše zova od sunčeva zraka, uživaju deca, uživa i baka.
nikad mira. Što je mnogo baš je mnogo, ja sam većem iznemogo. Hajde, mura, štap, preskači. Bacim piljak, moraš naći. Hajde, mura, malo človi. Hajde, mura, zeca lovi. Odem kuda, gazda pita. Kud se mura vazdan skita? Kad mu dođem, on me gruva. Šibe, mura, pun si buva. Ako ćutim, zašt ne laje? Ako lajem, šta je, šta je? Danju zebem il se parim, noću moram da stražarim. S mačkom moram da se svađam, deci moram da ugađam, a kad dođe da se jede, svi za punom sofrom sede, tu se peva, tu se gosti, muri bace dve, tri kosti. Legnem malo da prodremam, jest ni onda mira nemam, tu je trka od čeljadi, tu su muve, tu obadi, makar lego po leđuške, makar lego po trbuške, sviraju mi okonjuške. Ni za časak ne smem leći, to je baš kereći. Mačak ide mišu u svatove. Ženio se mladi miš u selu Šalali. Vodili su devojku, mačka nisu zvali. Mačak rekao, čekajte i gosta nezvana. U sonice uprego četiri zekana. Pa pojuri svatovski po tom putu belom u paradi najvećoj s porodicom celom. Ali neko poruči mišu brzojavom. Sakrijte se svatovi, ne šalte se glavom. Mačak stiže prekasno jer za časak tili, veseli su svatovi, svi u rupi bili. Mnogo ljeta čulo se sve do zore same, iz mestanca sigurnog, iz rupine tame. Pod ambrelom. Na polju je kiša, a malena Lela u sobi je svojoj ambrel razapela. Pod ambrelom stoji, pa kroz prozor gledi. Eto, tako sradi kad se ambrel štedi. Ciganin hvali svoga konja. Gledaš je li moga konja gospodaru stari, ne znaš je li konj ili ptica lastavica. Skidaj na očari, ne možeš se nagledati, već hajde pazari. Ti još pitaš za putalja da li valja, nemaj brige da ne valja, ne bi bio on kod cige, ne možeš ga u carevoj naći stali, samo ciga što ne ume da ga hvali. Da ga pospe suvim zlatom ko ne štedi, još i onda jedan dukat više vredi. Ako imaš, jede seno, zob i slamu, ako nemaš, on ne ište, ne treba mu. Nemoj da mu gledaš zube, moj golube,
ni ja mu ih nisam gledao, nemoj ni ti, taj ne može ostariti. Što ga duže teraš kume, sve je mlađi, pa de sad mu para nađi. A što pitaš, hoće li moći kakav jendek da preskoči? Jendek, jendek, kakav jendek? Taj se nije još rodio koji on nije preskočio. Preskoči ga tako lako kao da je pile neko i to uzduž ne popreko. Ja ga jašem bez sedla, sedlasta mu leđa. Za pasoš ga ne pitaj, jer to njega vređa. Idi kume, idi, idi, još me pitaš kako vidi. To je da se pripoveda, vidi ostrag koji spreda, vidi noću ko na danu, a na danu ko u noći, takve su mu oči. A što pitaš, moj prijane, imal mane? Pa zato ga i prodajem, moj prijane, jerbo nema mane, takvi konji nisu za nas, za cigane. A brzina kakva mu je? Malko i brži od oluje, sad ćeš čuti, kazaću ti, jednom sam se iz Erduta vraćao s puta, mada nas je pljusak vio, on se nije umorio. Munja sevne, a on rže, pljusak brzo, a on brže, pljusak pišman na mog hata, pa ga hvata, a putalj ga preko gleda, pa se ne da. Pljusak leti da polije, tek što nije. Kad stigo smo pod šatora, u ciganski dvorac lep, na mom konju sve je suvo, pokiso mu samo rep. Čvorak. Nisam dete, nisam đak, al sam ipak veseljak. Vidli ste me po 100 puta, ali nikad zabrinuta. Ne znam šta su brige, bolje, ja sam uvek dobre volje. Rado sam kod ljudi, vesele sam ćudi. Ne znam pevat baš na note, da se topiš od milote, ali pevam brzo, lako, sad ovako, sad onako. I ko lasta kad cvrgukne, i ko slavuj kad promukne, i ko kos, al kroz nos. I ko čorba kad se srče, i ko vrata kad zacvrče, i ko točak kad zaškripi, i ko lonac kad prekipi. Vragolan sam od glave do pete, tada mi se siti nasmejete. Imam dara za pudara, al me ljudi neće, tu sam loše sreće. Nađu kakva starca lenja, što se tuda giga genja, al zagrabi deo. Ja bih grožđe samo jeo, prodavat ga ne bih hteo, tako mi poštenja. Skoro ćete berbu brati, bil i mene hteli zvati. Evo, reč bih svoju zado, da bih došao vrlo rado. Da pokažem sve što znam, zovnite me dete, dete, jer ako me ne zovete, doći ću i sam. Evo braca. Evo braca, pogledaj pajaca, mala hulja, gle kako se ljulja. Ti bi plako kad bi moro, tako ne bi znao, možda bi i pao. Posle gozbe. Žabac sa svojom žabom u gostima bili, tu su mnogo jeli, a bogme i pili. Pojela je žaba 65 muva, trbuh joj se napeo, ne može da duva. Reče žaba žabcu, ja se mužu bojim, neću moći kući na nogama svojim. Žabac odgovara, teško je i meni, al moram pomoći svojoj dragoj ženi. Pa joj priđe bliže, na leđa je diže i odnese kući, malko posrćući. Mali Jova. Mali Jova jedio se što je tako mali. Popeo se na stolicu pa se visok hvali. Jedio se mali Jova što nema brkova. Nagario na usnice, sad sam čika Jova. Mali Jova silom htede da je čovek stari, pametnuo preko nosa neke naočari.
Od kudelje napravio dugu sedu bradu, a ogrno dedin prsluk da ga ne poznadu. Ponda reče, počmi dajte vi koji ste mali, a drugovi kad videše svi ga ismejali. Mali ova pokunji se od srama i stida, a evo ti starog dede, pa mu prsluk skida. Dole Jovo sa stolice skidaj naočari, utri brke, skini bradu, ti još nisi stari. Svašta ima svoje vreme, onda lepo liči, što od Boga kome dato, nek se time diči. Neće mačka da se sigramo. Ala je ta mačka. Ceo dan je grdim, al sad mi je došlo da se već rasrdim. Nosim je ovamo, nosim je onamo, pokažem joj knjigu, hajde da čitamo. U knjizi su slike, ona i ne gledi. Pa kad nećeš da čitaš, a ti malo predi. Neće ni da prede, a još kako ume. Što god rečem, čini se ko da ne razume. Ogrnem joj ćebe, strese ga sa sebe. Ja joj pružim lutku, ona je ogrebe. Ako hoćeš, evo ti moj šeširić mali. Tek joj metnuh na glavu, a ona ga svali. Pa zar vredi takav stvor da se s njime družim? Došlo mi je, Boga mi, da je majci tužim. Strašljivac. Ko se boji sam u sobi, to je rđav znak, koga plaši pomrčina ili prazan mrak, ko veruje u veštice, lep mi je to đak. Taj mi neće nikad biti Srbin ni junak. Kiša. Kišo, mati blagodati, padaj, padaj, prah utoli. Daj života, gori, doli. Kišo, mati blagodati, pokvasi mi cveće milo, ne bi li još te lepše bilo. Kišo, mati blagodati, i potok te čeka viti, pa će bolje žuboriti. Steva Rakolovac. Neki čudan prizor gledao sam s brega. Hoće Steva raka, hoće i rak njega. Velika devojka. Gle kako je jojka velika devojka. Eno joj je ruka stigla do jabuka. Na to jojka dovikuje čisto malo ljuta. Da nisam ja velika, ja sam podignuta. Thank you.
duša mnogo vredi, te na svako rado gledi, dobra straža mnogo vredi. Dete i baka. Bako, stara bako, babuščice mila, jesi li ti kad god mala mlada bila? Jesi li mogla kad god ispraviti leđa, je li tvoja kosa bila kad god smeđa? Je li i tvoja halja bila kad god kratka, je li i tebe kogod zvao dušo moja slatka? Je li i tebi kogod kad god vaku lutku dao? Valjda se skrhala, pa ti je sad žao. Ta zar mora, bako, ostareti svako? Hoću li ja, bako, ostareti tako? Moram li zar i ja biti tako seda, tako smežurana, zgurena i bleda? Pa zar tome nema baš nikakva leka? Zar se to ne može živeti doveka? Pačija škola. Jeste li čuli, kumo, verujte, bez šale, otvara se škola za pačiće male. Tako je i bilo, verujte, bez šale, otvorila se škola za pačiće male. Svi pačići došli na skamijan stoje, stari patak metno na očare svoje. Sve ih je upisao u katalog male, pa ih je prozivao, verujte, bez šale. Pa se onda šeto s ozbiljnošću krutom, učio ih učio i knjigom i prutom. Učio ih učio od srede do petka, ali se nisu odmakli dalje od početka. Nije bilo uspeha, učiteljskom trudu, cela muka njegova ostade zaludu. Ništa više ne nauči, pa čurlija ta, nego što je i pre znala, ga, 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 ga. Šta ja vidim? Mala deca, mala lađa, malo more. Malo jedro i katarka nad njim gore. Malo vetra, mali vali, mala luka. Mala krma, mala muka, mala ruka. Sve je malo te izgleda kao šala, kad je tako, nek i pesma bude mala. Ala su to grdne muke. Ala su to grdne muke, tako gledat u jabuke. Jabuke su tako blizu, samo usta da zagrizu, a lepe su, rumene su, a slatke su, medene su, samo ruke da su duže, kad bi mogle da se pruže. Ili da je trska kaka i ludica i pecaljka, ili vetar da nasrlja, pa da koju dokotrlja. Ala su to grdne muke, tako gledat u jabuke. Vrabac i mačka. Gde ćeš, vrapče, zimovati, pita mačka vrapca stara. Ovde, onde, tuda, svuda, tako vrabac odgovara. Gde ćeš, vrapče, danas ručat, pita mačka vrapca stara. Na kraj šora, na vrh ora, tako vrabac odgovara. A gde ti je konak, vrapče, pita mačka vrapca stara. Šta te briga, pogodi ga, tako vrabac odgovara. Znaš li, more, zašto te pitam? Jer si mačka, a ja ptica. To je rekao, pa uteko, osta mačka, tužna lica.
kako bi to stajalo kad bi čovjek zreo, na jedaret seo na drvena hata pa da se klimata? Kako bi to stajalo kad bi stari deka napio se mleka pa zavijen u jastučak prespavao ručak? Kako bi to stajalo kad bi mesto đaka spremila se baka da u školu pođe, među decu dođe? Kako bi to stajalo? Pogoditi je vrlo lako. Stajalo bi isto tako ko što stoji Kržljaviću ljubi, cigara u zubi. Brata se duri. Evo brato lutke naje, gledaj samo kolika je. A brata se duri, ljuti, pa će rukom odmahnuti, idi, beži, ćuti. Hajde, brato, Seša reče, da idemo brati cveće. A brata se duri, ljuti, pa će rukom odmahnuti, idi, beži, ćuti. Hajde, brato, Seša zove, da nahraniš golubove. A brata se duri, ljuti, pa će rukom odmahnuti, idi, beži, ćuti. Hajde, brato, da sigramo, što god hoćeš reci samo. A braca se onda spleo, ko bi njemu ugoveo, ne zna ni sam šta bi hteo. Na ledu. Oj, duledu, duledu, ovako je na ledu. Noge kao strele, teraj braco sele. Veselo je veselo, sve se živo kreće, nos se malo crveni, al otpasti neće. Jedan leti upravo, drugi malo kruži, svako čeka pohvalu ako je zasluži. Oj, duledu, duledu, ovako je na ledu, tu je život pravi, dok se ne otkravi. Aca Guščar. Još sam nejak, još sam mali, zato su mi guske dali da ih čuvam, brigu moju da ostanu sve na broju. Ako budem dobre sreće, pa kad budem momče veće, tad će čuvat braca Aca čopor svinja i prasaca. Neka, neka, Bog će dati, još ću i to dočekati da proteram kroz dolove same krave i volove. Strašna priča. Najstarija Vita nešto strašno čita o nekoj aždaji što se noću sjaji. A deca se boje i od senke svoje uzvereno glede, neki čak i blede. Strašna je to priča, veli mali Vića, kao da je zbilja, veli mali Ilja. Istina je cela, veli mala Lela. Laza jedva diše, znoj sa čela briše, vlajko beči oči, šta će sada doći? I Kastor je uvo okrenuo kviti i on bi da čuje šta će dalje biti. Samo neko zaspa pa već i zahrka, eno, pogledajte, acka paticvrka, šta se njega tiče, až daja iz priče. Ko si ti? Ta na svetu još ne vide take bede i čuvide. Nije veći ni od miša, brada ko u derviša. Ko si ti? Što se bečiš tako kruto, što me gledaš tako ljuto, ko ti dade tolki nos, valjda meni uprkos, ko si ti? Ne miče se, mirno stoji, taj se mene baš ne boji. I još mu ruka ćuškom pretiti, utvaro ti javeti, ko si ti? Niti zbori, niti se smije, niti izlazi iz kutije, beži, ili ću ja pobeći, samo to bi mogo reći, ko si ti? Jesi li kepec ili si div? Jesi li mrtav ili si živ? Sa čela ti pakost čitam, ma čuješ li šta te pitam, ko si ti? Čigra i deca. Naša čigra lepo igra, sitno veze, pravo stoji jer se boji. U nje nije Božja duša, ona samo bič naš sluša. Al mi, deca, bolje znamo jer mi biča ne trebamo,
naša duša reči sluša. Recite nam, to je dobro, recite nam, to je zdravo, ići ćemo uvek lepo, stajat ćemo uvek pravo.